Idem na filološki fakultet. On nije baš srećno prilagođen osobama koje imaju problem sa vidom. Pre svega kada je reč o nabavci i prilagođavanju literature, ali i kada je reč o ispitima, jer uglavnom radim ispite tako što mi asistent čita test koji je često i vizuelan i onda asistent treba da mi objasni šta tu tačno piše, kako je formulisano pitanje. Onda postoje pitanja u kojima treba da se povežu odgovori sa, uglavnom, na povezivanje test i tu dosta vremena ode na to objašnjavanje. I sad, meni uopšte vreme nije produženo, a po mom mišljenju trebalo bi da bude, jer osobe koje nemaju problem sa vidom imaju tekst pred sobom i tačno znaju šta tu piše, ne gube vreme na takve stvari na koje ja gubim. Učim pomoću govornog programa, on je besplatan i može se preuzeti preko interneta. Sad sam upalila kompjuter, program mi se pokreće čim se digne sistem. Na desktopu imam sve što mi je trenutno potrebno za predstojeće ispite i evo recimo treba da spremam filozofiju. Ja sam ušla u folder koji sam napravila pod nazivom filozofija i sad sam ušla u jedan od dokumenata i sada meni govorni program čita to što piše u dokumentu. Međutim, dokument ne može da se čita bilo kakav, treba da bude u Wordu jer program ne čita slike, tako da ukoliko je u PDF-u ja ne mogu da čitam tekst. Većinom su na internetu tekstovi u PDF formatu, tako da ih ja takvi skinem. Pomoću jednog programa koji se zove Fine Reader pretvorim ih u tekst, tako da su mi pristupačni. Uglavnom tako i prilagođavam sebi literaturu. Skeniram knjigu, onda taj skenirani dokument pretvorim u tekst i on je spreman da ga ja naučim. Eto, sad sam recimo ušla u ovaj dokument i program mi čita. Ja to upamtim, doduše treba više puta da pređem, naravno. Dok recimo, dok čitam preko Brajevog pisma, mnogo mi je lakše dođu informacije do mozga, kao recimo i vama. Mnogo je lakše da upamtite nešto što pročitate svojim očima, nego da vam neko drugi čita. Pitali smo Anine sugrađane kakav je njihov stav o osobama sa invaliditetom. Na mene su roditelji tako vas pitali da jednostavno ne sme biti diskriminacije i prosto moramo, koliko god se ti ljudi razlikovali od nas, mi nekako moramo da se ponašamo prema njima kao da su apsolutno jednaki nama. Ja mislim da su mladi ljudi svesniji nego starije generacije. Sad iz razloga zašto se možda više krećemo pa smo više u tom nekom bržem životu, malo urbaniji. Biti osoba sa invaliditetom sa sobom vuče mnoge posledice, samim tim mislim da i ovaj grad i jednostavno da ceo sistem kod nas u Srbiji nije prilagođen kao što je to na zapadu, da oni mogu slobodno da šetaju ulicom, da im gradski prevoz bude prilagođen, da imaju poseban ulaz u prodavnicama. Smatram da su delimično, da se na njih ne obraća tolika pažnja, da su delimično diskriminisani kao takvi. Mislim da osobe sa invaliditetom su svakako sastavni dan našeg društva kome treba da se pomogne i u svakoj prilici, na svakom mestu, ja sam kao student imao priliku da se sretnem sa njima na fakultetu i u sklopu našeg fakulteta, FONA, postoji adekvatna oprema koja njima pomaže u svakodnevnom funkcionisanju. Te kako bi trebalo da im se i pruži i da im da prostora da mogu da i oni iskažu svoje probleme i da pokažu kakvi jesu zaista. A što se tiče porodice i društva, ne pridaje se stvarno značaj tome i to je velika šteta.